signor Bauer della Serbia, prego. Egregio signor Chiti, egregi signori e signore, prima di tutto vorrei ringraziare l'Italia per la presidenza molto efficace. Il Parlamento serbo vuole dare un ringrazio speciale al Senato della Repubblica Italia e particolarmente al signor Chiti per l'approvazione della risoluzione che riguarda l'adesione della Serbia all'Unione Europea. Come tutti potete sapere, Serbia è completamente pronta di aprire capitolo 32 che riguarda il controllo finanziario. Per il popolo in Serbia sarebbe molto importante aprire prima di 2015 un capitolo, perché questo significa il comincio effettuale del processo di adesione. Il nostro governo, anche il Parlamento, hanno lavorato con grande fatica per raggiungere questo termine. Cari colleghi dei Parlamenti europei, vi ringrazio tutti per il vostro appoggio al processo di adesione della Serbia. Signor Chiti, l'aspettiamo in Belgrado fra 2 settimane e speriamo di raggiungere questo termine comune per noi in dicembre. Grazie. Grazie. Dobro, aj sad, po drugi put, imam svoj, nadam se, priliku da pogledamo. Ovo je nešto što se dogodilo u italijanskom senatu, je li tako? Jeste. To je preki pandan našoj skupštini, ako to tako može da se kaže. Oni imaju dva doma, oni imaju dvodomnu skupštinu, senat je jedan od ta dva doma. I taj predsednik jednog od odbora u tom domu italijanskog parlamenta, senatu, da je gospodin Chiti, kome se obraćam, igrom slučaja dolazio baš 2 nedelje nakon toga u Beograd, a predsedavao je ovim skupom, koji je inače bio skup svih predsednika odbora za evropske poslove svih evropskih parlamenta. Dakle, bila je tu krem de la krem, što bi volio kaže naš narod, evropskog parlamentarizma je bio prisutan i onda sam ja iskoristio priliku da iz razloga poštovanja prema Italijanima koji su nam zaista naklonjeni kada je u integracija, osjetio sam potrebu da im se obratim na italijanskom jeziku, jer znam da njima to znači da, jer evo, mislim, malo da se pohvalim, nije stvarno neskromnost, nego je činjenično stanje, bio sam jedini osim Italijana koji je tog dana se obratio italijanskom senatu na italijanskom. Svi ostali poslanici su govorili ili na svojim maternjim jezicima ili na engleskom, kako ko. Izbjete, gospodin Chiti je imao sluške na ušima koje je maknuo kada je shvatio da nema potrebe da sluša prenos sopstvenog jezika. Nije očekivao da će neko da govori na italijanskom. Pogotovo ne iz Beograda, možda i pogotovo ne takvim italijanskim, koji je bio zaista milina. Jedna slušati tebe. Ajde, ovako protokol kaže da budemo na vi, ali ja nekako mislim da smo veliki drugari od pamti veka. Znamo se nešto jedno 20-ta godina iz vremena našeg zajedničkog bivstvanja na RTS-u. Imamo nekog... Pričat ćemo malo i o tome, verovatno, o nekim... Ajde, kažem, relaksirajući temama, imamo mnogo ovih bremenitih, pa ćemo gledati da pričamo jedno i drugo. A i treće, zavisi od naših gledalaca. U ovom trenutku neko se javlja. Izvolite, halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Skoro pola godine više čekam da se pojavite opet u tu televiziju. Tad sam napravio jedan lapsus kad sam rekao da ste vi doktor, misleći da ste doktor ovih medicinskih nauka. Sećate se, rekao sam vam da sam invalid sa 90% telesnog oštećenja i da živim sa 8000. Vi ste mi dali neke savete da se javim nekima odborima koji su me tako izmarširali, a jedino što se promenilo je to sad, da je advokat ustanovio da ja 4,5 godine ne primam uopšte penziju. Živim od tuđe nege. To je nešto što je katastrofa. 90% telesnog oštećenja. I lično mislim da je PIO fond i ovaj drugi fond za zdravstvo, da je to streljački vod, ništa drugo. To su takve strašne stvari. I nikako mi nije jasno da niko ne napravi razliku između penzionera i invalidskih penzionera. To je nešto što je strašno. Šta znači meni od 13.000 i da imam, a nemam, povećanje od 1,5%? Šta to znači?
šta znači linearno dati nama od 13.000, 5.000 i onima od 80.000, 90.000? Da li tu ima neko ko uopšte razmišlja zdravo o tim stvarima? Šta ja ako kupim da jedem, ja nemam lek. A kažete mi, šta je problem sa penzijom? Kako nemate penziju? Taj deo mi nije jasan. Evo sad ću da vam kažem. Meni je poplava uništila sve u Batočini. Ja nisam prijavio prvi 3-4 meseca to jer su mi obećali pomoć. Niko mi ništa nije dao. I posle godinu dana sam prijavio stečaj koji do dan danas nije izvršen. I oni mi odbijaju trećinu penzije i odbili su mi 300.000, a smanjili su mi dug za 3.000. Znači 297.000 su mi kamatu. Ja sam bio na prijemu kod gospodina Stefanovića kad je bio predsjednik Skupštine koji mi je rekao idite kući za 7 dana će biti sve rečeno. Ovo je 777. dan. Niko se to, samo me marširaju šta mi, za razliku od PIO fonda u Kragujevcu gde su ljudi vrlo ljubazni i prvi put sam naišao na jednu Ivanu koja je kulturna žena u PIO fondu u Beogradu. Inače, počeći od direktorke Draganice, sve su to lažovi koji lažu, koji mi daju obaveštenja i foliraju i onda mi ljudi kažu koji su bili na odboru, žena sa RTS-a, kaže, ma nisu ti ni pomenuli ime. Dobro, znate šta? To je trećina, samo da vam kažem, to je trećina koja se meni odbija, onda sam morao zbog sledeće operacije da uzmem kredit i tako da ja uopšte ne primam penziju, a po zakonu, valjda mora bar polovina ili trećina da bude slobodna da se prima. Hvala vama što ste se javili. Evo, dobili ste dobro što kažu ovaj sportskim žargonom minutažu. Sve smo saslušali. Ja ne znam kako to može da se reši. Ne znam. Ali pitat ćemo gospodina Ivana Bauera da vidimo šta on misli o tome. Evo, hvala vama u svakom slučaju što ste zvali. Hvala vam puno. Pretpostavljam da gospodin, pošto pominje da je već sa mnom na tu temu komunicirao, sam mu dao savete, pretpostavljam da smo prijatelji na Facebooku i vjerojatno mi se na Facebooku obratio sa tim problemom, te ga ja pozivam da mi se ponovo obrati tamo, jer mislim da ovako ovo što je on objasnio malo zbrda zdola i veliki broj informacija, ne mogu sad, nisam najbolje razumeo, imam utisak da je njegova penzija opterećena u priličnoj meri nekim kreditima koje je uzimao. Pa ne prima ništa. Gde, nažalost, država ne može da uradi ništa. Jel, ne može sad država da plaća tuđe kredite, ali je jasno kao dan da čoveku treba pokušati pomoći na svaki način i ja ću to u svakom slučaju obećavam učiniti. Dakle, nek mi se obrati slobodno, nema nikakvih problema i ajde probat ćemo nešto da uradimo. U krajnjem slučaju razgovarat ću ja sa predsednikom odbora koji je za to nadležan, jer ja sam ga verovatno uputio na komunikaciju sa odborom za rad, socijalnu politiku, smanjenje siromaštva, jer taj odbor je prosto nadležan za te stvari. Ja kao poslanik jednom da postavim neko poslaničko pitanje, ali poslanička pitanja se ne upućuju zarad jednog slučaja, nego zarad ipak nekih stvari koje su, da kažemo, neka pojava u društvu. Tako da, ajde da vidimo da ja pokušam da razgovaram sa predsednikom odbora za socijalna pitanja koja je nadležna za ta pitanja, pa da ga on uputi na pravu adresu ili da mu pomogne. A oni definitivno, taj odbor ima i određene pododbore koji se bave žalbama i oni bi morali da reaguju na njegovu žalbu. Dakle, ako niko nije reaguo na njegovu žalbu i to je isto nešto, informacija koju treba da mi da ili mora i da mi je potkrepi dokumentima i onda ću ja zaista razgovarati sa onim koji je za to nadležan da vidimo šta se događa, da ustanemo pravu istinu, u čemu je problem. Jer mislim, ne možemo da dozvolimo da ljudi žive na rubu egzistencije gde god neko od nas kome je posao da tim ljudima pomogne koliko je u njegove moći. Naravno, moraju ljudi da shvate ponekad, naši ljudi, nažalost, preuveličavaju moći narodnog poslanika. Nema narodni poslanik neke velike moći, niti je u njegovoj nadležnosti da rešava ovakve probleme. Druga je stvar što mislim da neko ko je odgovoran treba da pomogne svakome kome može da pomogne. Ali generalno posao narodnih poslanika jeste da donose zakon i da kontrolišu izvršnu vlast, dakle, i da postavljaju sudije. Kako ako nemaju utjecaj? Kontrolišu izvršnu vlast tako što izvršna vlast podnosi izveštaje narodnim poslanicima o tome što radi, ali ne da utiču na izvršnu vlast, nego da je kontrolišu. Dakle, da kontrolišu ono što oni rade. Tako što svako ministarstvo periodično podnosi određene
izveštaje odborima nadležnim za to ministarstvo. Tako što premijer i čitava vlada dođe, kao što je bila prošle nedelje, pa odgovara na poslanička pitanja. Znači, to su neki od mehanizama kontrole izvršne vlasti. Ali to je kontrola izvršne vlasti, onoga što oni rade. Ne da mi, naravno, njima sad izdajemo naloge. Ne možemo mi da izdajemo naloge. Ne mogu ja kao poslanik da pozovem direktora ili direktora PIO i da kažem vidi ovo da se reši. Jer kada bih ja to uradio, onda bi neko mogo sutra me stavio u novine da kaže to si ti uradio za tvog rođaka. Tačno. Ili prijatelja. Tačno. Mislim, ja se zaista trudim da pomognem. Neću o tome da govorim sada, zato što kada bih o tome govorio sada, onda bi ispalo da sam iskoristio priliku na televiziji da samog sebe hvalim. Ali zaista se trudim kad god naiđem na neki problem koji vidim da je ozbiljan problem, ja pokušam da pomognem. Ali ja mogu da pomognem samo tako što nekog zamolim i kažem, vidi, molim te, ovo nije stvarno ništa moje lično. Nije moj rođak, nije moj prijatelj, nego prosto prepoznam kao problem. Dajte, vidite, pomozite ako možete. To je sve što ja mogu. Gospodin je to nekako pokušao da stavi, da generalizuje, znači generalno kaže ne postoje. Da li neko zna da napravi razliku između penzionera, ajde kažem uslovno rečeno, običnih penzionera i nas koji smo invalidi, penzioneri, i onda kada se tako postavi stvar, onda pretpostavljamo da on nije usamljeni slučaj. E, ako nije usamljeni slučaj, onda se tu sad već ispunjavaju neki uslovi da se u smislu interveniš. Jeste. Ali pod pretpostavkom da znamo da nije usamljeni slučaj. Ja samo da ugasimo to, ovo čudo. A to ne znamo, zato što nismo dobili ni od koga drugog informaciju. Mislim, PIO je penzijsko-invalidski fond. I ja prosto ne mogu da verujem da zakoni, podzakonski akti, određeni akti koje donosi sam fond PIO ne prepoznaju i ne prave razliku između penzionera, da kažem po znacima navoda običnih, i penzionera invalida. To mi je prosto neverovatno, mislim. Naš poslanik ovde postavlja povremeno poslaničko pitanje, poslanička pitanja, a vi imate pravo da postavljate pitanja poslaniku koji postavlja poslanička pitanja. Pa evo, neko se javlja. Halo, da čujemo ko. Izvolite. Halo. Dobar dan, pozdravljam gosta. Pozdrav i za vas. Juče sam video na trgu Pašića samo su bila 4-5 poslanika, a pitao sam naš javni servis RTS pre toga, zašto oni ne objavljuju, nikad nijednom nisu objavili, zašto ne objave da je protest penzionera, oni koji su bedni, koji primaju 70% penzionera prima manje od 20.200 evra. A oni ne objavljuju, recimo, nisu objavili, nisu bile njihove kamere. Jedina kamera koja je bila, bila je N1. E, zašto su sve televizije toliko u strahu, svi javni servisi, a mislim da su medijski prostori, sva javna dobra i trebalo bi da prenose sve događaje u Beogradu, i zašto nisu prenosili, ni jedna televizija nije prenosila, ni vaša televizija, odnosno naša, nije bila juče na trgu Pašića. Da, za ovo pitanje morat će da odgovori Nešad. Ne znam, nisam ja taj koji to o tome odlučuje. Ja znam kada je ova naša emisija, evo ovde, evo tako ono što ste sad dobili i sliku na monitoru, hvala Tušiju, tako da sad znamo šta ide, šta ne ide. Ali za takva pitanja to moramo da pitamo glavno uredništvo. A što se tiče ostalih ovih servisa, javnog i ostalih, ja tek tu ne mogu ništa da komentarišem. Ne mogu, nažalost, ni ja da vam kažem, jer zamislite kad bi jedan poslanik komentarisao šta rade mediji. Šta bi to značilo? Šta bi to značilo? To bi značilo pritisak. To bi značilo pritisak na medije koji imaju pravo da budu nezavisni. Nemam pravo ja kao poslanik da na njih vršim pritisak. Mislim, niti mogu da postavljam pitanja o tome kako je uređivačka politika nekog medija. Da li mediji treba da isprati svaki događaj koji zavređuje pažnju? Naravno da treba da ga isprati. Zašto nisu ispratili ove događaje? Prvo, ja ne znam zaista, ali verujem gospodinu na reč, nemam razloga da mu ne verujem. Ne znam zaista zašto nisu ispratili, ali to nije pitanje koje treba uputiti meni. To je pitanje koje treba uputiti urednicima informativnih programa tih medija. Njih pitate. Ili pitate Odbor za kulturu i informisanje koji postoji u Skupštini, koji eventualno može to pitanje da prosledi zvanično... Zovem iz Sombora. Dobro nam došli iz Sombora. Pozdrav za Sombor. I za vas. U emisiji
Samo bi nastavio se na ovog prethodnog govornika, rekao da to nije samo slučaj sa jučerašnjim protestom ili neke stvari koje se ne sviđaju vlasti, jednostavno to ne objavi. Ali drugo, vezano za vašu stranku, znači postao ste vi stranka demokratskog karaktera, čini mi se da ste, s obzirom da ste u koaliciji i u skupštini, malo ima ne samo strane vaše stranke, nego i svih ovih van SNS-a, malo smete po meni da postavite neko škakljivo pitanje ili da se razlikujete u mišljenju u odnosu na SNS. I uglavnom nisam video da nigde ne glasate nešto što opozicija, makar i pozitivno predložila, niko od vas ne sme da glasa mimo onoga što glavna koalicija vam kaže. Pa ne znam koliko imate tu samostalnosti, niste prepoznatljivi jer je vaš lider u vladi, a i malo da vidimo da li smete nešto i da sozirom lepo. Ogromne socijalne, vi ste socijalistička neka demokratska stranka i socijaldemokratska, mislim da treba imate više obzira prema sirotinji i prema ovim osnovnim problemima građana koje ima. Hvala vam puno, pozdrav Somboru, Somorbić. Yes. Dobro, čujem. Moram da kažem nešto. Pa moram. Prvo, ne mogu da se složim baš u potpunosti sa gospodinom, kažem, niko meni ne vrši redukciju, niti pregleda moje govore, niti bilo ko zna o čemu ću ja da pričam. Prema tome, evo, govorio sam pre nekoliko dana o nekom setu finansijskih zakona koji je realno za pohvalu, ali sam isto tako rekao nešto što nije za pohvalu, to je recimo gde se nalazimo na nekoj listi koja meri konkurentnost zbog toga što u jednom delu, a to je dostupnost kredita malim i srednjim preduzećima, dakle iznosim podatke za koje sam rekao, citiram, da su poražavajući i da mi radimo na tome da ih popravimo. Dakle, izvinite, to nije pohvala koliko se ja razumem. Naravno, jer nikad ništa nije idealno i uvek sve može da bude bolje. Naravno. Da nismo pošli od toga da nije idealno i da može da se popravi, pa ne bismo stigli ovde gde jesmo, odnosno ne bismo napredovali za nekoliko godina dramatično. Znam da se to ne preslika, nažalost, na penzije najmanje ljudi i da oni su nestrpljivi, imaju pravo da budu nestrpljivi, ali nesreće je što oni ne razumeju gde bismo mi bili da nismo preduzeli mere koje smo preduzeli, koje su bile vrlo teške. Što se tiče toga da se ne podržavaju predlozi koji nisu dobri, nije tačno. Evo, reći ću vam, recimo, skorašnji primer. Ja imam malo dete i deca su za mene najveća svetija, naravno, naročito moje dete. Dakle, postoji jedan predlog opozicije koji kaže da se proširi krivični zakon vezano za problem nestalih beba. Ja sam, evo, pre neki dan je to bilo na taj predlog, ja sam glasao za taj predlog bez obzira na to što nisam u opoziciji, nego sam član vlasti, zato što deca, bebe, znači ne mogu da zamislim situaciju u kojoj bi se to meni dogodilo i kako bih se osjećao. I u takvoj situaciji jedan takav predlog koji je potpuno razuman ja mogu da podržim. Ali moraju gledalci da razume da opozicija predlaže veliki broj predloga jer time dobija mogućnost da govori mnogo više u Skupštini, da onda oni predlažu i mnogo zakona koji baš nemaju mnogo veze s mozgom, da izvinete na izrazu. Jer, pa dobro, to je metod političke borbe, nije to ništa sporno, mislim, to svi rade. To je poznato kada je parlamentarizam u pitanju. Svako to radi, mislim, i neko drugi da je u opoziciji, možda i mi da smo u opoziciji, bismo isto to radili, jer pokušavamo da iskoristimo svako vreme koje nam poslovnik daje, a on nam daje mogućnost da predložimo 50 zakona. I mi onda predložimo 50 zakona. Od tih 50 zakona nisam siguran da baš svi imaju mnogo veze. Neki su stvarno, po mom mišljenju, ja uglavnom mogu da komentarišem one zakone koji su ekonomskog karaktera, nemaju veze. Dakle, zakone u kojima se priča sad o tome da ćemo da smanjimo ove poreze, pa ćemo smanjimo ono, pa ćemo smanjimo ovo, super. A kako ćemo da nadoknadimo to u budžetu? Da ćemo da imamo opet u budžetu minus 200-300 milijardi dinara ili više. I onda ćemo da propadnemo. Dakle, to ne možemo da predlažemo. To se možda građanima sviđa, ali to nije realno. Nije realno, da. Idemo sada na uključenje. Izvolite, halo. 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 Da, izvolite. Dobar dan. Zovem se Pala. Pala. Dragan. Dobar dan, Dragan. Da, to je vas, prije. Želim nešto prvo vama da čestitam da ste se otarasli, vidim na BN-u više, ne metujete se, to je ogroman uspjeh. I za vašu televiziju i
zato što vam diže ugled u Republici Srpskoj, pošto da vam poznate kao jedna reketaška televizija. Nemojte tako, molim vas, nemojte tako. Zašto imamo, pa evo ja ću vam jedan jednostavan primjer za sport, rečno. Primjer opština Pale za sport, koja je imala 12 ili 13 olimpijaca prije rata i 5-6. Ja molim reći, da pojačite malo, gospodina slaboga čujem. 80.000 maraka, a BN, koja je jedna privatna televizija, je reketirao opštinu da bi normalno hvalio, hvala Bogu, bivšeg načelnika, 60.000. Za razliku od načelnika opštine Novi Grad, koji nije htio da izdvaja tu turketašku televiziju, on je najveći kriminalac. Dobro, nećemo više tako. Ja se izvinjam što vas prekidam. Pokušam se da vam skrenem pažnju, bez ikakvih kvalifikacija, nije to lepo, nije ni pristojno. Mi imamo fenomenalnu saradnju sa BN televizijom. Ne znam od kud vam ta ideja da mi čestitate koliko trenutno ne idemo na BN televiziji na Zemaljskom. A kako nas vi onda gledate, to mi nije jasno. Pretpostavljam istu tu BN televiziju, ali satelitski signal. Nije mi to jasno i ne mogu da vam dozvolim takve kvalifikacije. Smete i potrebno da kažete sobstveno mišljenje o raznim stvarima, ali da kažete BN televizija uz neke prideve ili ne znam ja šta, to nećemo moći da nikome da dozvolimo. Znate šta, to nema smisla. Zbog toga, kažem, ne možemo da nastavimo ovakvu vrstu priče bez ikakve ljutnje. To su neka naša pravila. Potpuno smo otvoreni demokratski, ali, brate, moramo da pazimo na rečnik i kako to što i mislimo, kako to kažemo. Zamislite sad kad bi svi koristili takav rečnik, a recimo nalazi se u Skupštini ili na bilo kom javnom kanalu, servisu, mediju, bilo novine da su u pitanju radio ili televizija, nema smisla. Ima smisla da sad uključimo nekog ponovo. Izvolite, halo. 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 Izvolite, odakle vi zovete? Zovem iz Beograda. I šta kažete? Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Beograda. Halo. Da, izvolite. E, jedno pitanje za poslanika. Da li je on je u poziciji? Ne. Vladajuća koalicija. Vladajuća koalicija. Halo. Ma da, izvolite. Ne obeze, ali mogu postaviti pitanje. Ma je samo hrabro. Za ove penzionere koji navršavaju 40 godina radnog staža. Da. A njima je zagarantovano do 65 po novom zakonu. Dobro, jeste, sve ste tačno rekli. Da, a posle i dotle ako idu prvi dio u penziju, njima se odbija 20% doživotno. Šta? Njima, ako ode, onaj prvi uslov je 40 godina u radu. Dobro. Da navrši. Drugi uslov je čitava penzija da 65 godina starosti imaju. Dobro. E, sad, oni su, ako ne navrši 65 godina, odeš po prvom uslovu, onda dobivaš 20% do života penziju. Ne razume. Kako? Pa lepo ne razume. Pa čekajte, jel vi to govorite da ste čuli da je tako ili to govorite iz sopstvenog iskustva? Pa da, to sam čuo, jer tako je... Ja koliko znam, a morate imati na umu da, bez obzira na to što sam ja poslanik, ne mogu da znam na pamet sve zakone koje su doneti u Srbiji, jer ima ih zaista mnogo, ima mnogo članova. Ali koliko ja znam, a tog zakona se čini mi se sećam solidno, jeste da postoje dva uslova za odlazak u penziju, regularnu penziju. Jedan je 40 godina radnog staža, drugi je 65 godina života, govorimo o muškarcima. Za žene se nešto promenilo, pošto se ta granica sa nekadašnjih 60 godina sada pomera za nekih 2-3 meseca godišnje, na primer, ili tako nešto, dok ne stigne do 63 godina, to će biti tek za 10-15 godina. Dakle, to je ono što ja znam. Prema tome, ukoliko vi imate 40 godina staža, prema mom saznanju, vi ispunjavate uslove za penziju. Bez obzira na to koliko godina imate. Naravno, nemojte me držati za reč, zato što kažem, ne mogu ja na pamet znati sve zakone, niti su to zakoni koji su direktno iz moje, da kažem, struke, ali koliko ja znam, a mislim da je to vrlo verovatno prilično tačno, vi ispunjavate uslove, ukoliko imate 40 godina radnog staža, ispunjavate uslove za punu penziju. Naravno, to morate proveriti u najbližoj filijali PIO, ali kažem, prema mojim saznanjima, vi ispunjavate uslove za punu penziju i nemate nikakvog razloga za brigu. Eto, to je to. A sad bih ja volao, evo je bilo jedno pitanje poslaniku, a sad da vidimo kako poslanik postavlja pitanje. Pa naravno. Da li sam bolje odgovarati o pitanju? Ajde ovako, to će biti broj dva. Poslaničko pitanje našeg doktora Ivana Bauera, tamo gde se postavlja poslanička pitanja, znači u Skupštini, da vidimo.
Traže odgovore na određena pitanja. Hvala. Hvala, Ivan Bauer. Zahvaljujem predsednice, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, građani Republike Srbije. Ja bih zatražio obaveštenje od Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a ono će, pretpostavljam, dalje ovo pitanje proslediti onome koje je nadležan, bilo da je to preduzeće Putevi Srbije ili eventualno lokalna samouprava koja može biti nadležna za ovaj problem. Problem sam uočio pre nekoliko meseci, a nakon toga su me kontaktirali stanovnici opštine Bajina Bašta koji su mi potvrdili da taj problem zaista i postoji, da je nešto ozbiljnije nego što sam mislio i da on traje mnogo duže nego što sam mogao i da pretpostavim. O čemu se radi? Pre nekoliko meseci sam prolazio putem Valjevo-Bajina Bašta i na deonici tog puta preko Povlena, odnosno preko Debelog brda, na spuštanju prema Drini, nisam mogao a da ne primetim da ni jedna serpentina, odnosno lakat krivina, nije pravilno obeležena. Sa strane prema Valjevu moram da priznam da je možda sve, ako ne sve, onda velika većina ovih krivina bila obeležena. Dakle, radi se o jednom vrlo ozbiljnom problemu po imovinu, a što je još važnije, po živote građana. Kontaktirali su me i stanovnici opštine Bajina Bašta koji su mi rekli da je ova informacija tačna, ali da isto tako i put Bajina Bašta-Tara isto tako nije obeležen, odnosno da takođe lakat krivine na ovom putu nisu obeležene, mada je ovaj put popravljen pre nekoliko godina i proširen, odnosno te lakat krivine su urađene nešto bolje nego što je to bio slučaj ranije. Dakle, radi se o nečemu što apsolutno mora da se reši u najskorijem mogućem roku, jer radi se o jednom vrlo važnom magistralnom pravcu, radi se o putu koji ne samo da povezuje zapadnu Srbiju, nego povezuje i Beograd, odnosno severnu Srbiju, sa vrlo važnim turističkim centrima u Srbiji, sa Tarom, sa Mokrom Gorom, sa Zlatiborom, zatim sa Andrićgradom, Višegradom, Istočnom Bosnom, Istočnom Hercegovinom i nadalje Crnogorskim primorjem. Molim Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture da ispita o čemu se radi, da kontaktira nadležni organ, kažem, bilo da su to Putevi Srbije, bilo da je to lokalna samouprava, i da proveri zašto ovaj problem postoji prema rečima stanovnika Bajine Bašte već više od 10-15 godina. Zahvaljujem. Moje pitanje na pitanje pitanja. Jeste, Ivane, bio si bolestan, očigledno. Da, da li to znači da poslanici idu i bolesni u klupe? Mrinuo sam kroz nos. A vidio se, čuje se. Da, bio sam mačice bolestan. Ali ono što je još važnije... Eto, toliko o tome da poslanici ništa ne rade. Rade i bolesni. Bolesni, dobro. Ali ono što je sada suštinski važno jeste. Od trenutka kada se postavlja ovako jedno pitanje, zarad mnogo šire grupacije nego što je jedan građanin, znači za čitav jedan region, ovo nije samo za region, ovo je pitanje, ovo je putni pravac koji je vrlo važan jer to je put ka južnom delu Crnogorskog primorja između ostalog. To je put prema Tari, to je put prema Zlatiboru, dakle dva naša među najvažnijim centrima turističkim. To je put prema Drvengradu, prema Mokroj Gori, prema Šarganskoj osmici, prema Andrićgradu, Višegradu i tako dalje. Dakle, mnogo važan put. Kako je, znači, imalo ovo efekta i na koga i da li? Imalo je efekta i stvarno moram da priznam da sam bio jako srećan juče kad mi je stigao odgovor od Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, odnosno nadležne ministarke Zorane Mihajlović, u zakonskom roku, pošto zakonski rok kaže da na ovo i treba da se poštuje. Sve je diraj u zakonski rok, ne diraj. Moramo da se naučimo da se pridržavamo određenih pravila. Pravila postoje zato da bi se pridržavali, to Nemci jako dobro znaju i to je naš premijer očigledno prepoznao kod Nemaca, tu njihovu preciznost, tačnost koja ih je dovela tu gde jesu danas. Oni su tu gde jesu zato što su vrlo precizni, zato što su vrlo disciplinovani i mi moramo da se naučimo disciplini. Mislim da to je jedna od važnih stvari koja nam nedostaje prilično. Dakle, zakonski rok je 15 dana, ja sam dobio odgovor za 13 dana. Bravo. Znači, u zakonskom roku sam dobio odgovor. Odgovor kaže da je obavljen razgovor sa javnim preduzećem Putevi Srbije i da je izdat nalog da se taj problem reši, odnosno da se postavi prvenstveno vertikalna signalizacija. Vertikalna signalizacija znači saobraćajni znaci kojima će se obeležiti serpentine, da se postavljene fluorescentne oznake na serpentinama, da se zaštite zaštitnim ogradama itd. Dakle, izdat je nalog da se taj problem reši i sad čekamo naravno da do te realizacije i dođe. Ali je vrlo važno i za pohvalu da ministarstvo odgovara i treba da odgovara
to je njihova zakonska obaveza, odgovaraju na pitanja koje im postavljaju poslanici, odnosno ovaj instrument se konkretno zove traženje obaveštenja od ministarstva. Odnosno informacije. Ja sam tražio informaciju o tome šta je s ovim problemom i na koji način možemo da ga rešimo i dobio sam odgovor. Kaj sad ćemo da vidimo... Da, dobro, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem se Novog Beograda. Mene interesuje šta rade poreske službe u državi Srbiji. Znači, ja sam supruga čovjeka koji radi 6 mjeseci gde nisu uplaćeni doprinose, znači ja nemam zdravstveno osiguranje. Ajde što ga nema, on. Ali ja sam težak bolesnik. I dođete u opštinu Novi Beograd, gdje gospodin nadobudni šef vam pljusne onu plastiku i kaže razvedite se, to vam je jedino rješenje. Mnogi bračni parovi, gdje su osigurani jedno preko drugog, se razvode, znači gdje su slučajevi karcinoma u pitanju, razvode se da bi mogli da ostvare zdravstvenu zaštitu. I ja se pitam kako je moguće da 6 mjeseci poreska služba ne vidi da ta firma ne uplaćuje ni poresko, ni zdravstveno, ni penziono, ni ništa. Znači da li smo spali na to da crkavamo u ovim krevetima i čekamo odozgo Bog da nam nešto spusti, a ne znamo kako svoj problem da riješimo. Znači, nisam jedinstven slučaj, ima ljudi, jer čovjek tako kaže. Nije to moje, nego njegovo, znači, kazao je, razvedite se. To je jedini način, zar u ovoj državi ne postoji način da čovjek ostvari zdravstvenu zaštitu, pa sam, da uplatite 5.000 mjesečno, nije bitno. Ali rješili ste problem. Nama su ovako vezane ruke. Iz Republičkog kažu, vi ste po zakonu osigurani. Znači, moj sin hoće pozajmicu da diže, da bi plaćao moje privatne preglede, ali ja sam pretežak slučaj da se to može platiti. Znači, jedan dan u bolnici, znate i sami koliko košta. E ovako. Čekajte da vam kažem, samo zato što, evo, tome služi prilika da se ponekad razgovara sa poslanicima. Prosto mislim da mogu da vam dam korisnu informaciju. Dakle, za vaš problem nije nadležna poreska. Za vaš problem je nadležna inspekcija rada. I morate da razumete, ne branim nikoga, da me ne biste pogrešno razumeli, nego jednostavno morate shvatiti da niko ne može da vidi da se vama ne uplaćuju doprinosi jer on ne zna da ste vi zaposleni. Niko ne vidi da ste vi zaposleni. Kad vam neko isplaćuje na ruke vaš lični dohodak, niko ne zna da ste vi u sistemu i da ste vi zaposleni. To jedino može da se ustanovi tako što inspekcija rada dođe u firmu i na licu mesta ustanovi da postoje određeni ljudi koji su zaposleni, a za koje se ne isplaćuje na zakonom propisani način lični dohodak. Dakle, vi morate da se obratite inspekciji rada. Inspekcija rada će sasvim sigurno, budite ubeđeni u to, reagovati i doći i na osnovu zatečenog stanja izdati nalog vašem šefu, odnosno vlasniku firme ili šta god već o kome se radi, da vam se lični dohodak isplaćuje preko računa. Onog trenutka kad vaš lični dohodak počne se isplaćuje preko računa, tog momenta vi dobijate uplaćene i doprinose za zdravstveno, i doprinose za penzijsko, i plaće se porez države itd. Dakle, kažem, to nije problem koji je u nadležnosti poreske uprave, nego u nadležnosti inspekcije rada, zato što vi niste prijavljeni, vi ne postojite. Svatate, mi ne može da reaguje inspekcija rada, ne može da inspekcija rada stigne da obiđe sve firme koje postoje u Srbiji, da bi ustanovila da li u svim firmama su svi ljudi prijavljeni. A taj savjet, razvedite se. Ne, to je strašno, mislim, pa to je sad za prijevu nekom drugom, mislim, za prijevu zaštitniku građana, mislim, ne znam šta drugo da kažem. Jeste tu još uvijek? Samo on ne uplaćuje. Ne uplaćuje zato što on plaća platu na ruke. Ne meni, nego suprugu. Jedan deo na ruke, jedan deo na račun. Pa o tome pričamo, da. Jedan deo na ruke, jedan deo na račun. Za taj deo, jedan deo ide preko računa. Da. A ne plaća doprinose. Ne. To je nemoguće zakonski. Pa možda je moguće. Niko ne bi smeo da primi njegovu uplatu, jedino ako mu po nekom ne znam kom osnovu plaćaju, jer ako mu bilo kakav dohodak, bilo kakav dohodak, znači ne samo plata, nego čak i da ste zaposleni tako što imate neki ugovor o saradnji sa nekim, bilo kakav dohodak koji se plaća preko računa je podložan plaćanju određenih prinadležnosti koje su zakonom propisane.
Prema tome, ne znam kakvu vrstu ugovora ima vaš suprug sa vlasnikom. Pa to ne znam, on tu radi već poprilično dugo. Morate pozvati, da vam kažem, samo pozovite inspekciju rada. Dakle, nije poreska za to nadležna, nego inspekcija rada. Pozovite inspekciju rada i kažite im, izložite im problem i nek dođu, neka se oni na licu mesta uvere o čemu se radi i budite sigurni da će problem biti rešen na taj dobro, način. Dobro, i šta ćemo onda kad ostane bez posla? Kako mislite da ostane bez posla? 100%, mislim, to ja znam da će ostati. Pa, da vam kažem, onda napravite anonimnu prijavu. Može anonimna prijava? Pa, pretpostavljam da može. Dobro, hvala. Napravite anonimnu prijavu, zašto onda, ukoliko mislite da to pa, da mislim, može da dođe, biće a svakako da postoji ta mogućnost, verujem da imate pravo kad tako nešto kažete. Mada i tad imate određena prava na koje možete se pozivate, ali ajde da ne dolazimo do toga. Napravite anonimnu prijavu, pa nek postupa inspekcija rada na osnovu anonimne prijave. U redu, mislim, ali bit će jasno ko je prijavio, s obzirom da sam ja najkritičniji slučaj u cijeloj toj situaciji. Joj, gospođo, ne znamo šta da radimo sada. Pa ništa, znači jasno mi je sve sad, jasno mi je. Ništa. I ako umrem, voljela bi, eto da Nešo zna da sam umrla zato što nisam imala zdravstveno osiguranje. Neka se i to zapamti. Hvala vama što ste se javili. Ako možemo da vam pomognemo, pokušali smo savetom. Dalje od toga ja ne znam da li ste svesni da je ovo medijska kuća i da smo otvorili vrata da ukažete na problem. Ukazali ste, rekli ste, tu smo da pomognemo šta možemo. Evo, Ivan je dao savet neki od srca koji je sve što je mogao da učini, učinio je čoveka. Dalje, ne znam šta da vam kažem, niste jedini, svako ovde može da ispriča neku tužnu priču iz života kada su bilo koja prava po bilo kom osnovu u pitanju, ako hoćete od zabavišta pa do penzije, ali tako je to, znate, kad svi zajedno živimo, mi se trudimo, ali ajmo sad da pričamo malo o tome. Ipak postoje neke pozitivne stvari, ne neke, nego mnoge pozitivne stvari koje se događaju, koje su ljudi možda nisu svesni, iz raznih razloga. Ja ovde sa našom televizijom i sa svim medijima koji preuzimaju ovaj program i koji se trude da je to ovako jedna vrsta emisije može da živi, da već godinama traje, da obstaje i, ako kažem, smo često na nekom klizavom terenu. Ali ajmo da pričamo o nekim stvarima koje se naš narod liše. Recimo, ovdje se borimo da dajemo blagovremene informacije, recimo, kada su putevi, oni koji prolaze kroz Srbiju, koji se grade koridori Srbije, u pitanju, malo smo sad pomenuli puteve Srbije, to su dve različite firme, svaka ima svoj opseg o čemu se brine. Ali evo sada, u ponedjeljak, ide otvaranje deonice od 43 km Ljig-Preljina, autoputa koji je beskreno zanimljiv, atraktivan i koristan, konačno, u više smisla, na više nivoa kad se gleda, od bezbednosti do prihoda, jer će biti to naplate putarine itd. Znači, jedna kičma kroz Srbiju se pravi u više pravaca. Kako se na to gleda kada je Skupština Srbije u pitanju? Šta ti misliš lično o tome? I šta je to ono još, da ne bude samo koridori? Da li postoji još nešto što može da nekako da donese neko raspoloženje pozitivno kada je naš narod u pitanju? Ma, ima mnogo toga, samo što, ajde, ovo s koridorima čini mi se da je najopipljivije i radujem se, još se više radujem sledećoj godini, zato što sledeće godine će konačno biti otvoren koridor 10 oba kraka i onda će ljudi konačno moći da vide da se nešto konkretno radi, da se nešto konkretno i opipljivo završilo. Ne samo da se radi, jer mi vrlo često se kod nas svašta nešto kao započne da radi i naročito se započinjalo, a nikad se nije završavalo. Evo, sad smo na putu da nešto se... Ovo ćemo da vidimo sledeće nedelje. Do iduće godine ćemo videti ceo koridor 10 završen. Dakle, od Subotice pa do granice sa Makedonijom i do granice... Ivane, gledamo upravo kadrove koje sam imao... Sa koridora 11, odnosno... Ovo su uopšte koridori. Znači, da li su 10, 11, da li su ka Bugarskoj ili ka Makedoniji ili ka Južnom Jadranu, svejedno, ali to tako izgleda. Ja sad tačno ne znam koja deonica u pitanju. Donosam ovako jedan miks različitih kadrova. Ovo je, naravno, malo iz visa snimeno. Ali dok pričamo o tome, evo da ilustrujemo, mnogo se... Nedovoljno se prezentuje ovo našem narodu. Ne mogu svi da budu u prilici da glede ovakve slike i da shvate koliko je to važno i koliko je to veliko. Da vam kažem, evo recimo jedan podatak. Posle Drugog svetskog rata, glavni zamajac razvoja američke privrede, a mi znamo gde su Sjedinjene Države danas, dakle najmoćnija ekonomija na svetu, i bit će još jedan prilično dug period vremena, šta god da se misli o tome. Kina raste, ali neće tako brzo preteći Sjedinjene Države ako ih ikad budu preteći. Dakle, zamajac glavni rasta
Sjedinjenih Država 50. godina je bila izgradnja autoputeva. To ni čuveni. Zato što izgradnjom, odnosno investicijom u infrastrukturu, vi praktično stvarate fenomenalne uslove za investicije koje dolaze, a to su one investicije koje nama trebaju, to su te takozvane greenfield investicije, odnosno kad dođe investitor i kaže, ok, ja hoću pored ovog autoputa da uzmem zemlju i tu ću da sagradim fabriku, jer mi je odatle vrlo jednostavna veza i sa Turskom, i sa Bugarskom, i sa Grčkom, i sa čitavom zapadnom Evropom. I sa Lukom i preko Turske imam put do čitavog istoka i bliskog i srednjeg istoka. Dakle, to je nešto što je strašno važno. Žao mi je što to nismo uradili nekad davno. Žao mi je što tu šansu nismo prepoznali. Jer bismo daleko bili od onoga gde smo danas. Da smo tu šansu prepoznali. Strašno mnogo znači ovakvi putevi jednoj zemlji. Strašno mnogo znači. Oni strašno mnogo... Da, baš ovakvi. Oni strašno mnogo investicija donose. Dragi gledalci, gledamo te ekskluzivne kadrove. Ovako će biti kroz celu Srbiju. Meni opet kažem, ponavljam, strašno žao što to nije prepoznato u mnogim medijima gde se nekako minimizira sve ovo što je ovo. Jako teško minimizirati ovako nešto, ovo što gledamo. Evo gledamo, to nisu samo autoputevi, to su i oni sporedni. Drugo, svaki ovaj kilometar donosi mogućnost izgradnje hotela, motela, naravno, pumpi, naravno, naplati naravno, rampi. Sve su to investicije, ali još važnije fabrike. I ja mogu da razumem da građani ne mogu da razumeju ponekad ovo što gledamo, ali ne mogu da razumem da to mediji nisu u stanju da razumeju. To je neshvatljivo i to je neprihvatljivo. Ja razumem naše građane. Da vam kažem, kad neko sastavlja kraj s krajem, kad ne može da preživi od prvog do prvog, onda on, ja ga potpuno razumem, bez obzira što to njima ne znači ništa, naravno, u životu, što ću ja reći da ih razumem. Ja ih potpuno razumem da oni kažu, baš me briga za autoput, dajte meni penziju. Ili dajte meni moju platu. Ali imaju naše deca koje dolaze sutra. Od deljenja plate i penzija danas nema budućnosti za našu decu. Od ovog autoputa ima budućnosti za našu decu. I zato je ta žrtva danas važna zbog naše deca. I zato ja, da vam kažem, verujem da svaki roditelj tako razmišlja, ali mene, od onog trenutka kad sam dobio dete, ja ne postojim više. I mene... Ja, šta ću biti danas, šta ću biti sutra, mene to apsolutno ne interesuje. Mene zanima šta će moje dete da bude za 2, 5, 10, 20 ili 30 godina. Samo to me interesuje. I u tom smislu, sve ono što je u funkciji budućnosti mog deteta i sve naše dece u Srbiji je za mene apsolutni prioritet. Evo, sad vas trenutak, gledamo posporedan put gde se sad odvija saobraćaj i ovaj koji još nije otvoren, gde će se odvijati saobraćaj. Sad vidite kako to izgleda. Evo, možemo napravimo sad upravo poređenje. Vidite ono desno tamo, idu kamioni, ide neki saobraćaj, vidimo. A zamislite to isto sa ove leve strane, kada se ova pista otvori, kada bude totalno tako kroz Srbiju, što ti kažeš od Mađarske pa tamo, ko zna dokle više pravaca ovo ide. I mislim da je najvažniji onaj deo koji ide prema Bugarskoj, odnosno prema Turskoj. To je najfrekventniji pravac. To je najfrekventniji pravac koji postoji i to je pravac koji nam je falio i to je pravac koji smo bili u opasnosti da budemo zaobiđeni zato što su krenuli Rumuni i Bugari da grade takozvani koridor 4 koji bi nas preskočio. Srećom da ga nisu završili. Jer onda bismo bili u ozbiljnom problemu. Jer bi on išao čitavom svojom dužinom kroz Evropsku uniju. I onda ulazi u Tursku. Je li ovaj put vodi u Europsku? Je li to taj put koji vodi u Europsku? To je taj put, apsolutno, samo kad idemo na sever, ne kad idemo na jug. Doduše i na jug možemo u Bugarsku i Bugarska Europska unija, ali nekako, kad mislimo o Europskoj uniji, mi obično mislimo na ove zemlje koje su na severu. Eto, još sada da najavimo, ponedje će biti veliko otvaranje ove deonice Ljig-Preljina, 43 km je u pitanju, ali svaki taj metar, ne kilometar autoputa je posebna priča za sebe. Mnoge probleme su ljudi morali da reše. I još jedno, sve čestitke koridorima Srbije i svim onima koji su... Pridružujem se. Tačno. Ja čestitam Ivanu Bauru kao delu tima koji je, evo, sad je vlast, pa može da se hvali. Ali, ajmo iskreno sada, zašto i kako na to gledaju ovi ljudi koji se zovu opozicija? Da li oni shvataju ove... Ovo je nešto što nadilazi te skupštinske polemike i prepucavanja. Ovo bi trebalo da nadvada neki patriotizam, ja mislim. Nemojmo da tumačimo samo ono što se čuje u Skupštini. Ne znači da ljudi baš u Skupštini govore sve što misle. Prema tome, posao opozicije je da kritikuje. I to je njihovo legitimno pravo i to je njihova najprirodnija uloga. Prema tome, ja verujem da svako ko je dobronameran, ko je opozicija, siguran sam da takvih ljudi ima mnogo,
ovo isto tako vrednuju na način na koji ga vrednujemo i mi. Apsolutno sam u to siguran, jer ovo je nešto što je dobro za Srbiju, to ne može niko da ospori. Ja, evo, juče sam razgovarao sa ministrom financija apropo diskusije koje smo imali o ovim zakonima financijskim ovih dana. Dakle, ne treba opozicija da napada stvari koje su potpuno ispravne, jer tu nema prođe. Ali uvek ima nešto što može da se kritikuje, da se razumemo, pošto nijedna vlast na ovom svetu nikad nije idealna. Pritom, mi imamo nasleđene milione problema. Ne možeš da rešiš sve probleme u jednom danu. Dakle, mnogo je lakše biti opozicija nego vlast u Skupštini. Jer je uvek mnogo lakše napadati nego braniti, jel? Tačno. Uvek ima šta da se napada. Ali moraš da nađeš argument. Ne možeš da napadaš tek tako bez veze. Sve čestitke vlade Srbije na čelu sa premijerom Vučićem. A javno kaže, pa neka priča ljudi da sam se priklonio nekom ili nisam. Ovo su činjenice koje govore same sebe. Ministarstvo za saobraćaj, gospođe Zorane Mihajlović, šta god ko nešto pričao, ona je tamo odlazila, gledala, kontrolisala i bila deo tog tima na sebi svojstven način. Onako kako i treba jedan ministar da radi, a već pomenuh koridore, koridorce, kako ih je od Milošte zovem, i svaka čast svima. Tu je bilo i mnogo stranih firmi, investitora, već su se pojavili i nagovestili dolazak i to je ono pozitivno, ali nije to sve. Evo, sada je u jeku lobiranje za mnoge projekte u ovoj našoj nahvaćenoj Srbiji, koja jeste urušavana, svašta nas je nešto stiglo. Rekli smo da ćemo danas da pričamo o svim mogućim temama, a i onim temama koje budu i naši gledalci inicirali. Pa, pretpostavljam da sad jedan takav čeka. Izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan. Nešto dobar dan. Dajem vam imena samo vama. Ja vas pozdravljam. Dugo sam čekao, ali nema problema. Hvala što ste začekali. Slušajte, gospodine. Kažete. Nešto. Ja. Ja zovem vas često, ali hoću da pitam vaše, je li iz Skupštine? Jeste, iz Skupštine. Pošto pratim iz Skupštinu. Kažete. Možda zna firmu Vodoterma. Vodoterma? Jeste, iz Velenih Grinove, broj 8. Dobro, ne znam, ali kažete. Ja sam tamo proveo 35 godina radnog staža. I još nekih 5-6 godina u drugim firmama. Dobro. I napunio sam 40 godina radnog staža. A imam 60, 11. juna sam napunio 60 godina. Kad sam otišao da proverim da po ovom jednom uslovu od 40 godina u Nemanju, oni su rekli meni, ja sam počeo 73. da radim. Kaže, pa vi, momče, ste prebacili ovaj radni staž po knjižici. Što sam imao u knjižici pečate. Međutim, meni Vodoterma nije platila 5 godina. Ne meni, nego mnogim mojim kolegama. I? I mi smo ostali na ulici bez ičega. Bez jedne, prvo što su nam ostali, pošto smo mi radili mnogo po inostranstvu, radili smo glavni centar, tu su nas ukopali. Radili smo glavno, pošto mi radimo klimatizaciju, grejanje i vodovod. Dobro, samo sam, molim vas, skratite malo, još samo nekoliko minuta do kraja razgovora. Pa moram da vi kažem nešto, ne mogu, čekam vas 15 minuta da vidimo u čoveka šta može kaže. Pa kažete sad pitanje. Mi smo radili u Rusiji, glavni za gazovod. Kažete, šta je bilo sa firmom? To je suštinsko pitanje. Šta je bilo sa tom firmom? Onda je tu firma pokrala pare, nije nas isplatila. To sam sve razumeo. Šta je bilo sa firmom? Marković taj koji je bio nekada u opštini Šta je bilo sa firmom? Morat ću prekinuti razgovor. Zato što nemamo vremena više. Ne možemo, pa dobro, ne znam, da mi objasnite šta ja mogu sada raditi tu. Molim vas, kažite mi šta je bilo sa firmom o kojoj govorite? Sa firmom nikad se ništa ne zna. Kako se ne zna? Pa mora da bude u nekom statusu. Ili postoji ili ne postoji, ili je privatizovan ili je u stečaju. Niko nama nije dao. Znate šta? Ajde ovako, imam rešenje. Postoji emisija koja se zove Pravom u centar. Ali nek mi on odgovori ako može nešto tu. Pa dobro, onda da mu damo šansu da kaže nešto. Hvala vama što ste zvali. Ne mogu da kažem ništa, jer gospodin, pokušavam da ga prekinem, mislim, izvinjavam mu se zbog toga, ali pokušavam da ga prekinem iz najboljih namera, zato što mi je potrebno da mi kaže u kakvom je statusu firma.
Jer od toga zavisi šta može da uradi. Da li u stečaju, da li postoji? Da li u stečaju, da li postoji, da li je ugašeno, da li je privatizovano. Šta se sa njom, da, šta se sa njom desilo? Ne možemo da razgovaramo. Ako neko nije plaćao 5 godina njemu doprinos, moramo da znamo u kakvom je statusu da bismo znali da li to može neki način da se reši, da li to može da se poveže, da li postoje nekakve mogućnosti. Ovako, na osnovu šturih informacija i to gde je firma radila, ja zaista ne mogu da mu pomognem ni na koji način, ni informacijom. A inače ne mogu da, mogu bih samo da mu dam nekakav savjet, ništa drugo. To je u svakom slučaju nadležnosti ministarstva privrede, nije skupštine. Da, pa dobro, nije pisac, mislim, pisao... Pisac, ima ti neko meni, donese knjigu, on je pisac i pisac. Napisao knjigu o svojoj struci, na temu na kojoj... Malo li je? Doktor, dobro, nije malo... Na temi na kojoj doktor, ima jedan doktor nauka, je donao knjigu Plod tog rada i sad ne možemo da to minimiziramo, niti ćemo. Nećemo, znaš šta, ja sam, malo sam alergičan na to pisac, zato što u Srbiji su pisci, svi su pisci. Je tako? Dakle, ja ne znam više ko nije napisao knjigu. To je čudo jedno. Ja još nisam. To je čudo. E, dobro, dakle, čekamo još tebe da napišeš. A nagovore me Vanja Bulić, kaže, ne šobre, i Dejan Lučić, kaže, ne šobre, sva čekaš. Vidi, Vanja je čovjek koji je dugo godina u novinarstvu i koji je mnogo pisao i to je čovjek od koga očekuješ da napiše knjigu. Ali napisali su mnogi knjige od kojih stvarno najbliže rečeno nisam očekio knjige. I u toj inflaciji pisaca je stvarno... Ne bih da budem, onda kad mi se kaže pisac, ja se odmah se setim onih koji mi se... A ono čudno pitanje, šta se krčka? U glavi. U glavi se krčka, kad se čovjek bavi politikom, onda malo ima vremena da se bavi, da stiže i da se bavi naukom. Onda ajmo drugačije da postavim pitanje. Ako se ne piše knjiga, onda se ima vremena da se uhvatim u koštac sa belom kugom na sebi svojstven način. Da sad imamo jedan bod. Vredan bod na domaćem terenu, nemo kažem u gostima, Dva boda kod kuće. Mislim, doduše dva boda u tom slučaju znači jedan mali dečko. Bravo, učestvo. Ali mislim, ja se nadam, ali ja planuji su 6 bodova. Pa to... Mislim, to je 3. A između ćemo i neku knjižicu da skockamo. Korisnu, korisnu. Iskreno, mislim da je važnije ovo prvo. Bela kuga. Da. Mislim da ćemo da nestanemo ako budemo nastavili ovako. I ja se uvek setim, kad god razmišljam o tome kako teško živimo, teška su vremena, male su plate, ljudi jedva sastavljaju kraj s krajem. A šta su radili naše dede, pradede, čukom dede, čukom babe? Nisu imali televiziju, a struje bila škiljeva, ona lapica. Imali su po 10 dece, a jeli su kačamak svakog dana. I ništa im nije falilo. Znači da smo se mi malo razmazili. Uveče nije bilo ni prekidača, nego odvrne ono, škripio. Mrak! Kad je stigla struja, a pre nego što je stigla struja... Onda je ona lojanica, šta? Što kaže Nušić, pod svetlošću miliker sveće. Onda se ovako borba protiv bele kuge, ako zamislim da je ovo neka sveća, ovdje je nešto tinja... Možda je problem bele kuge nije postojao zato što nisu imali televiziju. Baš zato što nisu imali televiziju. Hvala puno. Nastavljamo priču o pravima žena, o nasilju u porodici, o mnogim temama koje nas tište. To danas nastavimo neki drugi put? Ne, danas, nego neki drugi put, ali vrlo, vrlo brzo. A nećemo čekati sa 6 mjeseci ili godinu dana. Nego 2 godine. Nego 2, 3. Par godina. Par godina za nas. Dakle, ajde ovako, idu vesti. A posle vesti nama stiže, odmah ću vam reći, gospodin Ljuba, dakle, Mičić, Ljubomir Mičić, koji je veliki humanista, naš jedan dečko, student koji je otišao u Mozambik i tamo lečio decu i lečio im zube. I o tom svom humanitarnom radu odmah posle vesti, a sada još jednom, Ivane, hvala puno na poslu. Hvala tebi, a hvala i gledalcima koji su se javili, dali mi priliku da sa njima porazgovaram.